Naš neumorni savremenik, pisac, muzičar, reditelj, predavač, Alessandro Baricò objavio je svoj roman Castelli di Rabbia, Zamkovi gneva, pre više od 30 godina. Od tada naša publika uživa u njegovim literarnim domašajima. U mnogo čemu klasičan pisac, majstor portretisanja ljudi i veoma dramatičnih situacija u kojima se često nalaze, što je trajno posvedočeno njegovim romanima i novelama Okean more, Pijanista, Svila, gotovo uvek radnju je smeštao u bližu ili dalju prošlost. Nije se libio ni da da jednu zanimljivu preradu, da tako kažemo, Homerove Ilijade, a njegovi eseji takođe pokazuju da imamo priliku da se udubimo u promišljanja talentovanog i mudrog čoveka. Roman City posebno je komponovan. Sastoji se od 3 priče. I ovaj svojevrsni omnibus dobra je prilika da se upoznate sa delom ovog pisca ako još niste. Prvi od 3 dela odigrava se na Divljem zapadu gde pratimo galopirajuću mračnu potragu za osvetom. Jedna od priča smeštena je u naš savremeni svet i po tome se izdvaja od uobičajene poetike Baricòa. No priča o boksu i bokserima pravo je remek delo i zauzima 1/3 ove prelepe celine. Trener boksera iz jednog američkog predgrađa stalno ponavlja, a to piše i na vratima njegove sale: boksom se baviš ako si gladan. Baricò uvek superiorno prikazuje šta je talentovan pisac, ne samo stilom, dinamikom i dramatičnim ili duhovitim dijalozima, već i borbom protiv stereotipa. Ovde nema Rokija, nema afroameričkih dečaka ili latinoameričkih boksera. Zapravo ima ih, ali tek kasnije. Na vratima sale jednog dana pojavljuje se mladić, sin veoma bogatog čoveka, i kreće u svoj pohod na tron. Mislim da će biti dobro da, ako već niste, pročitate Baricòov roman City. Posle toga, to će postati dragocen dodatak vašoj kućnoj biblioteci i vašem čitalačkom iskustvu.